stani, moramo da najavimo ispred, di smo, jebem ga ja i rakiju i svemu. Stigli smo na novu lokaciju, a to jeste Beli Bagrem. Beli Bagrem je izbor gospodina Mladena zbog... To je moj favorit. Dobro. To je kafana, to je prva kafana u Nišu u koju ja dođem. Mislim, nemam šta da objašnjavam, zato što ćete sve da vidite na snimku. Nemoj samo više svirat frulu, ljubite, brate. Ili dok ne naučiš, a? Ajmo. Dobar dan. Dobar dan i sretan rad. Jel bi mogli negdje za četvoro da sednemo? U što mi smo muzičari, tražimo posao. Ja mogu ja da sviram ovdje frulu za 500 dinara? Za 500, to je malo. Malo? U, onda možda, može li, jel ima negdje da se rezervi sve? Ima negdje slobodan sto? Trenutno je situacija takva. Je sad, vidi. Pa nas četvoro. Evo, može od... Gde nam je majstor? Majstore, eno mesto za tebe. Ovde na čelu. Pa majstor nas vozi. Morali smo majstora da pojedemo. Išli smo da tražimo Pikseta, brate, nema ga nigde. Kako ste putovali, gospodine Biniću? S Piksetovu mečku. Au, idemo repovi. Majstore, ćeš da megneš malo s nama? Može, mi ćemo da uzmemo svakako, mi idemo, pa malo mezimo svakoj kafani. Majstore, vidi, ti si sada deo ekipe. Tako je. Znači, opusti se, slobodno se opusti, doneće nam tu da jedemo, klopar s nama, ne smiješ da piješ rakiju zbog posla. Zato mi se ne jedi. Da. Pa ti pi. A možeš da mrčneš jednu, ajde. Ja ne, može. Nijedno. Neka, vidi, posao je posao. E, ja ću da vozim. Može. Ja ću biti suvozač. Ja ću gepek. Ti gepek. Ti reci da smo toteli. Gotovo. Evo ga mi majstor. Šta ćemo, kako ćemo? Miki. Ja sam majstor, dobro bi bilo. Dobar dan vam želim. Ti si bre radio bre kad smo bili mi tu pikadisti. Jesi bre, ti si nas služio. Tu sam ja zadnje 17 godina. Pa sedeli smo ovde baš. Zadnje 17 godina. Ovde smo sedeli bre mi pikadisti prošle godine bre. Da ofiram, možda ne treba da se to zna. Ne, treba se zna, bre. Ti si nas služio i bio si nam pred kraj donao neki namazni sir. Ne znam šta si nam donao, ali nam je to bilo najlepše, bre. Belmuš. Donao si nešto i rekao si, nije belmuš, bre. Donao si, rekao si, evo, ovo je na račun kuće. U nekoj časi je bio sir sa nekim, da li je bilo povrće, paprika, nešto. Ne znam šta je bilo, ali je bilo toliko lepo da je bilo fantastično. Nije može bilo... Znam otprilike šta. Znaš otprilike šta. Da li ste vi, gospodo, popili? Da? Ja bi popio pivo, i to Niško. Veliko. Pa mora da vas razočaram. Nema Niško. Ne da nema, nego brendirani smo sa apatinskim programom. A zato što dobijete pare, naravno. Pa to, ne, pa. Ja nego... Pa, znam, to su stare fore. To su stare fore svih tih kompanija, brate. Da, ulete i... Pa pusti to. Na gošnje, ne bre, sad ću da ih ofiram. Ua bre, pivare bre. Nemoj, treba da potiš. Nađi nam Niško pa nam stavi u kesu, znaš. Ne, šta imaš u pivu? Pa apatinsko. Jelen Staropramen 0,5. Točeno sve. Šta imaš malo u staklenu? Malo, ima Stella Bavaria Nikšićko Staropramen. Nikšićko malo. Za vas? Coca-Cola. Persi. Nije Coca-Cola slađe od mog bola. Persi, Mirinda, Everest, 7-up. Everest, to ti je onaj tonik. Persi. Pepsi. Šta ćeš ti? Ja ću, kamerman, šta ćeš piješ? Mirindu. 7-up. 7-up, 7 gore. Meni je bokalčiša šljivu. Bokalčiša šljivu. Sa... Velikom kiselom. Velikom kiselom. I bokalčiša šljivu gi donesi. I šta ćemo da... Ajde prvo da se popijemo. Ajde to ćemo da prođemo kasnije, daj prvo pić. Da se slegne, brate. Da, a klopu ćeš ti, brate... Po preporucu ćemo nešto. Po nahođenju, brate. Što si skinuo šajkaču, brate? Puno. Najbolje su šumare od kolumare. Mislim da ti je najveća greška što si mi kupio prvo. Ne, baš vas, teo sam da kažem. Ne znam početak koji nije dobro. Jebo me konj kad sam mu kupio frulu. Znači, ko da je on mlađi, a ja stariji, jebeš mi se. Ali dobro, vidi, ova emisija je zbog toga i vesela. Ja bih te zamolio da prestavimo, brate. Nemoći da se snimaš, ne bih. Hoćemo da prestavimo. Hoćeš da se snimaš. Hoću da prestavim čoveka. Može, da se prečekaj, moraš pored njega sesti. Hoću. Možeš premiti. Evo ga. Želim da prestavim čoveka. Ovo je naš današnji domaćin i vozač taksista. Kojeg taksi udruženja? Eko taksi. Koliko dugo si na taksiju? 20 godina. 20 godina je čovjek na taksiju. Znači, imaš još nešto da kažeš, pošto ja nemam pitanja?
najbolji taksi u gradu. Najbolji taksi u gradu, naravno. I najbolje mušterije u gradu. I mi smo najbolje mušterije u gradu i šire, da. I bit ćemo po svim gradovima. Samo rekao, kako se zoveš? Dragan. Drago mi, ja sam Mladen u svetu YouTube-a poznati kao Steva Đubre. Inače, kad smo oko fudbala, Vladimir Gudelj, direktor Selte, mi je brat od rođenog strica, Nemanja mi je brat. Nemanja Gudelj? Najbolje da. Opa. Otac mi je iz Trebinja, oni su iz Trebinja. Da, Hercegovci. Hercegovci, da. Dobro. Znači, imam vezu sa fudbalom. Odlično. Sa fudbalom, sa fudbalom. Odlično. Jeste. Brate, šta hoćeš ti pa ovo se... Teže kaže, a izvini mora. Izvini mora, ne, on, peace flash. Hvala puno, neka. On peace flash. Neka, hvala tebi. Ko? Na profesionalnosti. Pa znaš, a čekaj, a znaš po čemu ćeš da me se setiš, brate, kad smo bili ovde prošli put? E, sam te zvao Teča. Daj, pusti Pikado, pričaš mi o Pikado iz tri dana. Ne, sam ga zvao Teča. Mani, sećam se ni juče šta je bilo. E, Teča, nema zve baš. Iz koje si selove? Donja Studena. Donja Studena, ve. Jel imaš konja? Kod mene je Las Vegas. Jel imaš konja, brate? Ne. Pa onda ako zave konjem. Imam u nameri da to kupim. Obavezno. Šta bi ti mogao nama da preporučiš što se tiče hrane? Od salate do nekog glavnog jela? Od salate nema preporuke, od salate moravska. Može neka druga. I albanska lepinja? Ili te albanska salata? Neću kisakupu, sad smo jeli. Hoćemo ovaj... Pa dobro, moravska i što se seća to prošli put, sad ću ja mislim da je pretrljano sir sa paprikom. Može. Ljuto, jedete li ljutenicu? Ja slabo. Stavi. Jednu porciju i repova. Dobro. Da. Repova i šta bi mogli još? Nešto. Nemoj samo sa roštilja, ne. Dobro. Onda... E, znaš šta može sa roštilja? Jednu porciju teleće džigerice mora onda probati. Ne. To sad i opet će... Ne. Teleće ne, trenutno ne. Nema. Odlično. Jo. Nemoj to, šta imaš od specialiteta kuće? Nabavljeno svakog jedan da malo si čekaju. Da, znam. Pa znam, prošli put sam... Neću. Šta imaš od specialiteta kuće još? Hoćete meni da prepustite? Da. Pa ćemo posle da pričamo. Može. Ako je dobro. Sve smo se dogovorili. Znači, po tvom nahođenju iznosi sve. A da me ubodiš sa onim sirom. Dobro, sad ćemo da vidimo. Sa onim sirom da me ubodiš od prošli put. Brate moj Mladene ili ti Stevo, uzdravlje. Uzdravlje, dragi publikum, spremite, ako niste do sad spremili neku hranu, neko piće, ako želite, naručite preko Glova, to je naš sponsor koji je podržao ovu emisiju, to je, da kažeš, dostava hrane koja je najbrža u svakom gradu, imati popust huge 600, iskoristite dva puta po 300 dinara i klopate uz naše video snimke. Toliko o tome u našem sponsoru. Ostanite uz video. Može. Eve su rep. E, repovi. Šta smo za svetlo rekli, može, ne može? Punimo, evo sad ću penjer da upalim. Izvinite, momci. Ne, nemojte se samo da snimimo za emisiju. Živajte prijatno. E, to, majstor. To. Samo da uvati hranu dok snimim, brate. E, nisam davno odsvirao ono što znam. Jel ovo sad sve što smo, da kažu, dobili? To je to? Trenutno je... Biće još. Da. Dobro. Sve mi jasno. Možeš u kratkim crtama da nam kažeš šta imamo na stolu? Mogu da kažem, ovo je trljanica, moravska salata, bećarac ili albanska kako je zovu, mediteranska sa belim lukom, od hrane mučkalica, da ne kažem liskovačka nego niška, butkica dimljena sa pečurkama. Kulutkica. I telajći repovi. Telajći repovi sam ja. Kao zaštitni znak ove kafane. Pa, i rakije. I rakije. Normalno i ljutenica. Ljutenica. Hvala puno. Za ove što vole ljuto. Tečo, zahvaljujemo Tečo. Veoma ste ljubazni. Neću što ne pijem rakiju, bilo bi to izlaganje još bolje. Pa da, dobro, da te opustimo, ali Tečo. E. Hvala vam puno na svemu. E, prema što vatimo da si izjedemo nešto. Ne znam, šta da kažem, ljudi, pošto smo dosta dugo najavljivali, ja i moj brat Čuki, huge staff, debeli sremac, dolazak u Niš, obilaženje kafana, znači prvi pik na draftu mi je kafana Beli Bagrem, moja najomiljenija, on je prvi put tu, on će da daje sud. Ja sam tu da jedem, a on je tu iskusniji, ja neću butkicu. Neću butkicu. Vruće. On će da daje sud o hrani. Šta ćeš? Jer je on iskusan, hoću repove. Sipaj ti sebi dok ja uvodim. Ja ću, probam sve. Tako da ćeš malo veći akcenat da daš na njega,
ovaj, što se tiče komentarisanja hrane, jer ja znam da je sve brutalno, tako da ja ću da popijem rakiju i ovaj, da se prifatim hrane. Samo lagano, svetlo je ugašeno, nemamo da kažeš pun doživljaj samog, same hrane, kolega, možda... Imam poziv sa ne znam kog broja, daj, izvolite. Totalna neprofesionalnost. Ko je to? Opet da najavim, ja sam već ovdje jeo i ja znam da je ovdje klopa brutalna, ostavljam akcenat na njemu da on komentariše, jer to je njegov on fah. Da komentariše. To je njegov fah. A samo da klopam. Vidi, meni je ovaj, u Nišu uvek favorit. Hvala. Meni je u Nišu uvek favorit albanska salata ili te albanska lepinja. Mm. Za one koji ne znaju, nastala je za vrijeme Prvog svjetskog rata, gdje su naši ovaj, Solunci ovaj, imali samo lepinju, papriku i ulje i to su, ovaj, kako se zove, jeli. Tako da, fenomenalna je, hrskava, zapečena, pikantna. Znači, ljudi, klasični lebac, ali povezan domać sa istorijom i sa ukus istorije. Ja sam više fan belog luka, tako da beli luk i ulje. On je u prošlom životu bio jedno sa Mediterana. Beli luk i ulje, da, on voli da jede pesto. Voli pesto da jede, ali kad se dovati, bre, pečenje. Mm. Ne znam, mi sad snimamo, ali nemoj da mi se snebivaš. Ne, slobodno. Nego sipaš i jedeš, brate. Nećemo te molimo i da te nutkamo. Tu je sve. Naš si čovjek, ti si danas dio ekipe, samo navali, napadaj, brate. U pogrešno vreme si naručio kafu. Nema je zvoravska salata. Dominacija. Mm. U moravsku salatu ide paprika, paradajz, odnosno pečena paprika. I praziluk. Mm. I beli luk. Da. Ne, ne, praziluk. Ima je belog luka gore. Verovatno nemaju praziluk, pošto nije sezona, ali originalnu moravsku salatu ide pečena paprika, paradajz i praziluk. A su repovi raskošćeni? Nisu. Nisu raskošćeni? Mm-mm. A šta je ovo? Raskosti sam. Niška mučka li sam? Raskosti sam, brate. Vruće. Kašika. Ja se još jedan put izvinjavam publici koja je ovdje zbog hrane i koja voli lepe detalje, ali nemamo dovoljno svetlosti, niti opreme da vam prikažem ovu pravom svetlu, ali nadam se da vidite. Bitno je da nas vidite u pravom svetlu. Uh, boga mi miris osvaja. Nije dono ovaj sos. Nije dono beli sos. Pa nije dono zato što... Ne znam šta je. Ne, nego nema mjesta na stolu. Misliš? Doveće on još verimo. Boga mi se ovo razdvaja, vidi ovo. Vidi, molim ti, ispoštuj. Vidi. Raskuvano, lepo meso. Bukvalno miriši kao gulaš, takav i ukus ima. Lukac rastopljen u lepom sosu. To je to. Ovo je zuo. Butkica je lepa, ali ovo za sada nisam probao repove. Mučkalica. Ajde repove, moraš. Ovako? Moraš repove zato što im je to specialitet kući. Ozmi, brate, probaj albansku lepinje, jebote bele luk, brate. Ajde, nema me nervirati. Ja ću da ti kvarim koncepciju, brate, i smisao, ali... Brate, moraš da budeš... Što se napustiš? Ne, brate, nego moraš da probaš nešto što nisi probao. Kako nisam probao? Ti je albansko lepo. Kako nisam? Svinio. Ješćemo sve. Ja trenutno sisam kost. Vidi. Ali da prebaciš mučkalicu preko ovoga sa belim lukom, kao bruske da probaš. Evo, brate, ma, nije bruskete. Ajde da te zamolim sam da probaš. Možda? Hoću, brate, kad budem išli u Italiju, pa kad budem imao bruskete, onda ćemo. Bruskete i mareti.
da odradim. Sve što si išao sa trenera ovako. Matori. Meso kako pipneš u 20. Da. Znači, bučka gledaj rep, gore. Gledaj rep, uđi, uđi u rep, uđi u rep. Uđi u teleći rep, vidi ovo. Vidi ovo. E sad, ideš akcenat na viljušku i na moja ustava. Topi se ustima. Može, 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 može. Malo visine. Vidi, nišljama ne moram da reklamiram nešto posebno. Beli bagrem. Ali za sve vas koji dođete u Niš, ovo je prva stanica u kojoj treba da svratite. Jer ovo je moje najomiljenije mjesto. Ako mene pitate, a ne pitate me, nego jednostavno, ono, probajte. Da namočimo lepo albansku salatu, pošto Steva insistira da se proba, ali ja ću to ovako. Mmm. Znaš šta je meni zanimljivo kod ovoga? I kod repa, i kod mučkalice, taj sos je toliko dobar da bukvalno ne treba ti meso. Da. Toliko je taj ukus prešao u sos sa lukom, sa začinima, sa ovim, s onim. Ludilo. Da, bukvalno, bukvalno je sjedinjen. Sjedinjen je sos sa ukusom tog repa, znači kad jedeš sos kao da jedeš rep. Tako je. Znači sve, kako bi to sad rekao, sad da ne glumim nekog kritičara, ali jednostavno je sve fuzionisano. Znači ja kažem najjednostavnije, lepo, sočno i ukusno. Tako je. I sve komponentno. No. Sve skockano. Kompaktno. Šta ti znaš? Komponentno, vole. Kaže si komponentno, brate. Volja čovjek radi. Vidi, odradit ćemo fuziju moje desne šake i tvog levog obraza, brate. Ako ne prestaneš da palamudiš, brate. Snimaj to. Ja pokažem, brate, komponentnost i fuziju. On zna šta je komponentno. Budala. Ali dobro, vodit ćemo u Amsterdam. Inače... Na crnca. Inače, tražimo sponzora da, plati kurve. Ne, tražimo sponzora za Amsterdam. Neće ga nikad pustiti. Ćuti bre, brate. Tražimo sponzora za vikend u Amsterdamu u januaru. Znači, ima viz let, neki hotelčić i neki budžetčić. Ako ima neki sponzor, reklamirat ćemo ga, nek se javi na huge staff adresu, pošto je on koordinator ovog skupa, radnici Niša nemaju pečat. Gde je pečat? A gde je pečat? Rad... Da, gde je moj moped u Pao Moravu, otko znaš da je u Pao Moravu. Majstor, si probao ovaj repove? Ajde, molim te. Insistiram. Moraš repić, majstore. Vidi, evo ga mali, tamo sa strane. Mali repić, majstore. Vidi, tamo da se igraš. Evo ga. I malo sosa, može? Može, pa bez sos ništa. A moraš da kažeš sos. Sos iz uva. Iskreno. Dečo! Baš je skuvano. Brate, ja bi imam jednu molbu posle za tebe. U svinjiću se, ali dobro. Imam jednu molbu. Da li možeš da pozoveš, ako nije po pravilu kuće, ja ću da razumijem, da pozoveš glavnog kuvara da dođe, da mu se lično zahvalimo u videu. Jel može? Da mu se lično zahvalimo na ovoj vrhunskoj hrani. Jel može? Na kraju, na kraju. Da, dobro, ali hoću da mu se lično zahvalim i da ga snimimo. Vidi, moj, da. Nemoj da pričaš da ima još. Ima još nego, ovo pa će... Će da vidimo za posle. Će da se dolazi, ne samo godinu dana jedno. Ovo smo namenski došli, ali tu će sin po repu, evo vidi ga. Ja neću rep da probam.
Ostajem. Ajde, daj, pomeri tu vidim. Ostajem. Pomeri tu kako... Ček, stavim. Daj mi, mači. Dođi vam. Daj mi fontele. Daj, tanjir. E ti, tata, da malo repa, stani. Stani, još malo. Ajmo, malo repa. Dobro je. Ajde, kamerman proba rep i albansku lepinju. Proba. Ne treba da to sjede, prostimo. Ajde, jedi bre, nemoj da me nerviraš. Ja ću da pričam umjesto njega, pošto on nije ozvučen. Njam, njam. Haba, haba. Haba. Hvala. Tu ja sinkronizujem njega. Može. Može. Dobro, a? Majstor, hoćeš ti nešto? Super. Pa mora, brate, Repić je... Ej, ali šta je najjača fora? Šta? Ko je bolje ti? Albanska, pa da. Pa jedini si ti Italijan ovde, Sergio. Ja volim Beli Luk. Sergio, pa brate, volim ja Beli Luk, druže. Mani me u Nišu ukuse Mediterana, brate. Na Beli Luk, druže, poslušam. Druže, ja ti rekao da je mediteranski lepo. Nemoj mi, druže, lepo ti kažem da mi lepše ovo. Ko što je tebi lepše? Si neki Italijan, šta? Nisam. Kako si ti menio rakiju koja ti se nisi videla? Ja ne kažem da mi se ovo ne sviđa, nego ovo mi je lepše. I evo prvog incidenta. Ja ne volim neke stvari. Vidi. Najbizarnija i najodvratnija stvar. Ja znam da to ugostitelji rade zbog zarade i zbog svega. Ali ljudi, odem na riblju čardu i otvorim meni. I sad u meniju je naravno riblja čorba, pa onda riblja čorba BK. Ja bi tu riblju čorbu BK zakonom zabranio, jer tu je riblja čorba bez kostiju, jer kao gospoda hoće da jedu riblju čorbu bez kostiju. I to se pravi, brate, od pangasiusa, od nekog tajlandskog soma koji je odvratan, razumeš? Tako da zna se šta je riblja čorba. Sa 3-4 vrste ribe i to dunavske ribe. Štuka, smuđ, som, mrena. Di se odiš sad na čorbu? To ne. Ja sam samo da objasnim koncepciju mediteranskog leba i albanske lepinje u niškom restoranu. Mene snimaj vamo. Znači, kad odeš na riblju čardu, otvorim meni ovako i u meniju dimljeni šaran, kečiga, som, dimljeni som, ovo, ono, pastrmka. I onda okrenem drugu stranu, jela sa roštilja. Druže, ja bi otvorio inspekciju koja zatvara čarde, riblje čarde, koje na meni imaju jela sa roštilja. Prate, na riblju čardu idem da jedem ribu. U Nišku, Majanu i u Beli Bagrem dolazim da jedem niške specijalitete, a ne da jedem mediteranski lebac, jer on voli što zbog Luka. Pa lašante mi kantare, na la gitara malo, lašante mi cantare, sono italiano. Čovjek jede mediteranski lebac, druže, uz repove, specijalitet kuće, e, o to ću ti objasnim, brate. Ti znaš da smo mi, pre Italijana, jeli Beli Luk. Jel ti hoćeš mene kaži da se u Nišu ne koristi beli lukac? Koristi se beli luk, evo ti ga u moravskoj salati. Evo ga i na albanskoj salati, samo sa belim lukom. Nije na albanskoj salati, nego je vamo pored na zapečenom lebu, gde ti je, ko vam rekao, da je mediteranski lebac. Smo mi na Mediteranu. Idi, jedri, brate, po Bronešavu. Blagodarim. Vetro je Mediterana, bre, mani me, bre. Brate, ako mi sjede, brate, jela s Mediterana, paste, pičke, mame, ne tuću u Italiji, brate. Ako mi sjede grčka hrana, ću grčka. Ako mi se jede, brate, autentična niška hrana, dođu u Niš, brate. Me razumeš šta ću ti mora da mnogo putuješ. Izvolite. Može. Došli ste u Niš, i kod nas ste došli da probate našu pljeskavicu. Pljeskavicu? Od čega je? To da bude kao mesto baklava. Od čega je? Čisto, je li ima luk u njoj? S lukom, prava kafanska. On ne može ljuto. A? Napravio pljeskavicu za njega, ja sam je probao prošli put. Ne, moraš probati, nemoj se bavati. Ne došao si u Niš, a nećeš... Uzet ću od tebe. Ove, pa no, nemoj se ljutiti. Dobro. I nemoj da bude velika. 300-400 grama, ništa preterano. Jedu, samo podelit ćemo on ja. Kamerman, hoće Sokić. Donesi mu Sokić, hoće. Pravimo pauzu. Jesi gladan? Ovo ti jako lepo. Ovo si probao, ovo mučkalice si probao. Rodina, sestra moja slavi sinu ispred Jugoslavije. Iskuka za džinske sokače, to je... Ako naš onda je ona
slepa ulica gde ste bili u Galiju. Da. A iza ima pravi pešaška zona od kafića do kafića, jo. Doručkovali smo u Kazanžicu, kači to prošle godine kad smo bili. Znam kafanu. To je naša bila neka kafanica i sad u ovakvom tanjiru repovi. Ali bez koste, znači čisto samo meso. Da. I sad moj otec više puta i moja žena spremala repu, on to ne jede u životu, niti će da proba. Kažem, čisto meso, ne opravi sliku u repu, kako izgleda. Da, da, razumem. I kad su doneli, on vidi, meso sipa jedno, mušta ovo dobro sipa, bata ne je pola čorba, on samo pojede. A nije ni znao da su repovi? Nije ni znao da su repovi. Sutra dan, odem ja kod njih kući. Kako je bilo, odim utiske i sad ćele. Ma ne znam ono šta je na lepšu životu sam jeo. Ćale, sam jeo si repove. To su repove. Kako repove? Repove. I nekako on poče da kuska ovamo, namo i ja ga pitam. Hoćeš li sutra da ih jedeš opet? Ne. Pa čekaj, sreko da lepšu nisi jeo. E, će da jedeš? Neće. Desi! Desi, oj! Čekaj, moram da, da odsviram melodiju dobrodošlice ovom namazu. A vi pjeđo, e. Hvala puno. Mi će. Ali bi trebalo, ajde donesi nam jednu lepinju. Ne treba, ne treba, čega? Zbog ovoga mora se namaže ovo na to. To. To je ovaj mama sjeba. Da, to je ono što sam tražio. Ovo probaj odmah sad. Pa to je urnebes. Nije. Pa beli urnebes, tako zovu. Ja sam to jeo prokupio, oni zovu tamo beli urnebes. U festini. Probaj. Samo negde stavi jalevu papriku. Da, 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 ali ide ta ljuta pečena paprika unutra i... Probaj. Pa hoću, kako neću. Što si na Valenta? Ovo je isti sir ko u Gavi. Nije, ono je koz. Vidi sad ovo. Snimaj, bre. Prati radnju. Lijeđa. Do duše, luka ima. Nije jako krupan, ali ka prava kafanska. On ocenjuje, ja jedem, tako da... Pa jedem i ja, bato. E, vidi, za svakog po četvrtkice. Ejo. Može ovako beli urnebe sad gore. Mm. Ili posebno, a? Dobra. Radi, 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 radi. Ko dođe? Ko dođe u Beli Bagrem? Pored svega ovoga što smo jeli, ako može da pojede kao mi, obavezno pljesku od jedno 350-400 grama. A još što me kopira, je? Majstore, četvrtka je tvoja. I Bibio je četvrtka, taman. Možeš, Bibi. Moraš. Nema luka. Ima. Sruti. Ima sode. Ima sode. Ima kuć. Zato je nisam te. Vidite ovako, tajna neka, ako se pitate tajnu našeg uspeha, govorit ću vam jednostavno, soda bi karbona. Šest kesica po emisiji, po pola, svakom znači džepu, u svakom džepu soda bi karbona. Evo lepinče. E, hvala. Hvala. Hvala puno. Hvala, te čo. Ja sam nekom režimu, božan. Tako da ne smem. Da, ja sam na onom, kako zove onaj režim, onaj? Molitveni. Da, nije molitveni, nego onaj. Kako se zove? Keto. Nije keto, nego ono treće. Što jedeš 5 sati, a posle 20 sati ne jedeš. Autofagije. Do 6. Ja sam na autofagije 24 sata dnevno jedem, bran. Full fagija. Full fagija je. Kuku na mene. Je, moram da imamo malo da dremnemo, brat. To posle. Stvari, znaš šta? Znaš šta? Mogli bi da nema bacimo neke pare, vrate, na kocku? No? Nemoj. Moram malo. Nemoj. Sada. Moram pijan. Ne, ne. Dobro, neće. Insistiram. Nećemo. Ne, ne. Ne, ne. Debre, ko će ga izvući posle? Ne, ne. Vasa Brkočević. Vasa Brkočević. Stali ekspres, neću da mi izvuče. Aj, živjeli. E, uzdravlje ljudi. Ja malo... Da kažeš, uživam više nego što bi trebao, a ne vodim emisiju, prepuštam mom kolegi Mladenu, koji je fascinantan i ima toliku slobodu pred kamerama, mislim da ne treba ništa da vam objašnjavam. Replika. Ajde. Ovde, čače, ne vodi niko ništa, brate. Razumeš, ovde uživamo i pričamo i svađamo se i jedemo i uživamo. Vidi, jedinu stvar koju prepuštam njemu, jer je on u tom fahu,
i on čovjek to zna, je u ocjenjivanju hrane. Vidi. Ja ništa nisam iskomentarisao do sad, sem što sam došao ovdje jer mi je ovo number one kafana u Nišu. I meni ovdje sve lepo. Ali što se tiče neke recenzije, tu je on već, kako bi rekao... Šta ja znam? Ja znam, kažem da mi je lepo i ukusno i to je to. A dobro, lepše upakuješ nego ja. Upakujem malo, ali nema veze. Sakako ja se upalim, tu, brate, ko malo presredio čak. Treba da se ja upalim, upalim pa brate. Pa nisi u pravu. Pa ja volim da jedem ko ovaj čorbu bez kostiju. Ja imam fobiju kostiju, šta ćemo sad? Brate, imaš hleb i limun. Pa neću i da jedem hleb i limun, hoću jedem riblju čorbu. Ne, brate, imaš hleb i limun ako te napadne kost, brate. Nacediš limun i ode kost. Ništa to. Ja sam fan čorbe bez kostiju, a sa ribom. Druže, sa mnom nećeš ići na bez kostiju, ja će biti tuče ispred riblje čarne. Ti jedi sa čorbom. Ti neš jest ništa onda. Pošteno. Ja ću da jedem ispred. Ti jedi roštilj. Ja ću jesi roštilj. Jer ima i roštilj na riblje čarne, za neko ne jedu ribu. Znaš kao, što to mrzim. Što ti imaš protiv ljudi koji ne jedu ribu? Pa nemoj da ideš na riblju čarne. Čovječe, li... nemoj ništa protiv ljudi. Moraš biti liberalan, ne se tako kaže. Matori. Ako ideš na riblju čardu, ideš da jedeš ribu, ako ti sjede roštilj, niški, ideš brate u nišku sokaču, ako ti sjede leskočka, ideš u leskočka. A šta je, ako smo u društvu i sad ne mogu da odem, da ostavim društvo jer je neki sastanak ili rođendan, a ja ne jedem ribu, moram jesti roštilj. Pa ne ideš tu. No, zato imaš opcije. Imaš kafane koje su specijalizovane za nešto i one nemaju ništa drugo sem toga. Kao što je teletina tamo u Čačku, kod, ne znam kako se zove, i što imaš, ne znam nija šta, ali prosto. Znaš me ubeti ni u što. Ma ne ubeđujem ja tebe. Nego mi je objašnjaš, pa lamudiš mi. Za, o, ostajem pri svome, brate, za riblje čarde i ćao. Jer ti, brate, nikad nećeš, tebi se nikad nije desilo da vodiš društvo na riblju čardu na ribu, a ima njih troje koji ne jedu ribu. Znači, nikad ti se to u životu nije desilo. Mm. E, došli smo, brate, došli smo u Beli Bagrem, brate. I ja dođem i kažem, brate, da nemaš možda, ove, meni bi se, jede mi se cezar salata, jede mi se oslić, brate. Mm. On bi me čovjek izbacio napolje, brate. Jo, ako nađeš ribu, brate, u meniju, ubiću se, brate. Kaži da nema, inače će razbiti ispod. Riba. Nema. Pastrmka, som file, škarpina, lignje na žaru i poklon i lignje. A nema, nema, laže. Šta ćemo sada? Slagao je, nema, nema, laže, nema. To nije jeloviko dolgo. To samo piše, oni nemaju to u kuhinji, brate. Evo, ovdje piše rabi. Riba. Riba. E, tako. Šta ćemo sad? Ništa. Rekao mi doktor da sviram moj moravo. Hoćemo neki konačan utisak u kafani. Ma neću konačan, iznervirao si me sad. Onda ti daj konačan utisak, ja imam konačan utisak, ja sam ovdje jeo pet puta, ti si jeo prvi put. Evo ja ću kažem majstoru. Vidi ovako, prvenstveno ti hvala na gostoprimstvu. To smo i navikli kad dođemo u Niš, da se lepo provedemo, u svakoj fani da nas dočekaju s osmehom i s odličnim posluženjem. Sve što se iznoje vrhunskog kvaliteta. Od svega što smo jeli je prava mučkalica, odlični su repovi, odlična je butkica, ali moj favorit je, kažeš, eto mučkalica. Beli urnebes, kako ga ja zovem, je vrhunski, pljeskavica odlična, sve je na pravom nivou, salate, sve, sve, sve. Tako da, hvala ti puno. Ja bih zatražio račun. Može. Molim te, želimo da se zahvalimo. I račun, ako nije problem. I račun. Kartica. Ne, molim vas, insistiram na računu. Molim vas, mi bi da ne, platimo. Ne, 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 ozbiljno, ispucale gospodine. Mi, ispucale mi ruke od pranja sudova, vas, brate. Ne mogu više peren sudove po kafanama. Zbog ljudi koji gledaju, molim vas račun. Ako nije problem. Može pivo. Ali molim i za račun, ako nije problem. Molim vas. Od srca. Račun obavezno, bre. Može oslić. Oj, oslić. E, jel imate hoki oslić, brate? Kako si, što me nerviraš, brate. Što ti ja nerviraš? Ajde, daj mi kiselo pi pivo, ne, pošto ne nemam pivo, popio sam. Sad ću ti donesiš. Da, malo se osvježim. Nemoj, treba meni kiselo. Nemam, brate, već pol sata kiselo. A, brljaš, brale moj. Jeba, mamo, da li si stvarno, brate, sklonio kiselu, a ja pijem rakiju kiselu, ti piješ pivo. Tako mi je popio rakiju u Gali.
Ja? Jel ti imaš dokaz o tome? Imam, brate, dokaz. Nije snimao. Cecina pesma, jesi snimao. Cecina pesma. Cecara Žnatović Arkan. E! Ko nas uklopio? Jebo nas gadno se zajebo. Jebo nas ko nas sastaje. U, evo, gospođe. Poštovanje. Dobar dan. Od srca da vam se zahvalimo. Ja sam Marina. Poštovanje. Poštovanje, drago mi je. Ja sam Nenad, poštovanje. Drago mi je. Ovo je naš, ovo je naš gospodin taksista, ovo je, ovo je moj sin, njegov stric. Jel tako? Te, njegov teča, teča. Mi smo svi od rodbinski, izvoli prvo ti. Ne bi puno nešto da vam pričam, znate i sami. Da. Hrana vam je predivna, radite predivan posao, usrećujete ljude. Mi smo ovde, odnosno on je više puta dolazi, ja sam ovde prvi put. Svaka vam čast na svemu. Jel bi mogao da vas počastim od srca, a da vi to prihvatite? Ako nije problem. Ovo je za vas, pa ja da kupite da neku ne kaficu, lepo. Izvolite. Izvolite. Da kupite hvala neku kaficu, hvala, neko lepo pivo da popijete. Hvala vam puno. Nema čemu, hvala vama, vi ste nama. Ovaj, mogu da vam daju, se zahvalim ovaj u ime da. Osoblja, pošto ste ovaj zadovoljni. Jesmo prezadovoljni. Izvolite ovaj. Ja sam već jedno četvrti put ovde i moja prva stanica kad dođem u Niš je Veli Bagrem i svima baš, govorim, baš zato što je stvarno vrhunska klopa, ja ne častim parama, ja častim zagrljajem. Eto. Njegovo je slađe. Najbolji čast. Hvala, hvala vam od srca. Hvala vam na svemu. Hvala, veliki pozdrav. Veliki naklon. Čekamo još račun, da vidimo što se tiče sami cena, kakva je situacija, ali s obzirom da je ovo Niš i s obzirom da svi znamo kakve su cene... Ovo je glavni i odgovorni. Poštovanje. Poštovanje, Mladen. Drago mi je. Nena, drago mi je. Jeste vi menadžer ili vlasnik? Ja sam... Menadžerov vlasnik. I sve što treba uzeti. Naša koncepcija snimanja je stvarno svaki put gde jedemo da tu i platimo. Tako da stvarno bi zamolili za račun i da platimo. Vi možete da dobijete račun, a ja moram da vas ispoštujem nekako. Zato što sam... Vidi, dolazit ćemo i opet. Dolazit ćemo još. Nemoj mi sekirati ništa. Hvala ti, ozbilj. Kao da si počastio. Kao da si, dobro, ali... Moja dobra volja, ali sad kako vi... Hoćemo se svađati ili se nećemo svađati? Ne. Ako ćemo dobiti račun, onda je oprošteno. Pazite sad, znači nisam ni ja za bacanje masa... Nisi, boga mi. Ali vidi, on je moj teča. Znači on uleće za mene, vrat. Pošteno, ajde, šta sad? Taka je situacija kakva je. Čekaj, mogu da se slikam? Može, naravno. Može, samo pošto vlasnik insistira da bude na račun kuće, evo, ja ću tebe častim ako nije problem. Da ne budeš zapostavljen. No, ja nisam... Ajde, sve. Ja sam vam pozdrav, ja sam... Žale se, Viki, ajde. Nisam ja od tih grabežnika. E, slušaj, mili, to, vidi, sad ću da ti kažem jednu stvar. Vidi, od uvek je bilo, i od uvek, i uvek će biti, da konobari žive od bakšiša. I vidi, da li si grabežljiv, da li nisi. Ja, onog momenta, vidi, nebitno je da li je muško, da li je žensko, pošto po ovim urbanim sredinama zaposle ribu sa sisama i onda puna kafana, lete par, lete sve, vidi. Jako sam zadovoljan uslugom. Ja te zovem, brate, tečo od Milošte. Razumeš? Zato što si nam upotponio, ukompletio se nam kompletan ugođaj. Sad zaplićem jezik kad sam pijan i verovatno grešim u govoru, ali si nam kompletirao ugođaj sa uslugom i sa svem. Samim time, meni je čast da ja te počastim bakšiš. E, o tome se radi. I tako mora da bude. Ja mrzim ljude, kad smo bili jednom ovde, ja i ovaj moji pikadisti. Svi smo se dogovorili, bilo nas je u Smorici. Dajmo po 500 dinara više za bakšiš. I ovaj jedan već reći, ja ću dan 200. Rekom, da daš 500, ti li glavo šafio? Znači, da ti sad glumiš, brate, daj 500 dinara, svi dajmo po 500, jesi jeo, jesi pio, jesi bio zadovoljan, jesi. Daj 500, bre, ti ne bi glavu otkinuo. O tome se radi. Hvala, lepo, drago mi je bilo. Vidiš da ste ovo, kako se vi ponašali, kako se ja to našli? Mićo. Ja sam priroda žele, tako da... Tako i treba. Ma Mićo, kafana je za prirodne ljude. Kad je druga varijanta, vidim ponašanje, moram da se prilagodim. Sve jasno. Ako ti dođu neke drkađije, distanca, profesionalizam,
ako su ljudi opušteni... Neke stvari si ne uči. Znači, ili imaš nešto u sebi, te finese, nešto tako se je. Ne uči. Ili znaš posao ili ne znaš posao. Tako je, najgore raditi s ljudima, ja ti skidam kapu, ovaj... I to znamo, ali eto. Ništa, hvala ti na svemu što se... Ja ti kažem jednu stvar, meni je uvek Beli Bagrem prva stanica kad dođem u Niš. I na moje insistiranje smo došli ovde prvi put. Ako bude prilike, svakako ćemo doći. Jo, pik ti je, brate, pa što mi to radiš sad? Šta mi radiš? Prizle, pa nemoj, brate, joj. Da, nemoj. Da te ostavimo. Nemoj, brate. Nemoj, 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 jebote. A što mi radiš to? Kontra. Dolazimo na zimu, brate, na sve to. Hvala ti na svemu. Hoćeš ti da čitaš Brizle, račun? Brizle, ne, ti čitaš sve. Brizle. Račun ukupan je 6400 dinara. Najskuplja stavka na računu gospodinova rakija, 1000 dinara. Teleći repovi su 850, mučkalica je 800, kolenica je 800, pivo 400 itd. itd. Znači, hrana kao hrana, salate kao salate, jesu u skladu nišlijskim cenama. Sama procena ove kafane ne treba da se daje. Mislim da ste sve videli, mislim da ste sve čuli što se tiče cena i zuvaju. Zahvaljujemo se vlasniku koji nas je počastio i svakako ćemo u budućnosti, kad god prolazimo, svratiti. Što se tiče nas, ovde završavamo ovu emisiju. Očekujte sledeću ili ne? Da. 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 Ima još. Ili ćemo nastaviti sada, idemo u kafanu? Sad mislim verujem u horoskop, crvenu boju gradonačelnika Niša, verujem u horoskop. Vidjet ćemo, brate, otkino sam se malo, možda mogli malo otići na počinak. Malo pauze. Da, pauziramo, da. Svakako, jedno lepo druženje, jedna lepa priča, lepa hrana. Zahvaljujemo se svima vama koji ovo podržavate, koji ovo gledate, koji lajkujete, koji želite još, jer vi ste ovo tražili, mi vama to izručujemo. Možda smo Cuga i ja i on, možda malo zaplićemo. Mi izručujemo. Ali svako... Dođemo, izručujemo, brate. Ja izručujemo, brate. Evo, ajde, završi. Želimo svako dobro za ovu emisiju, a čekajte narednu, jer nastavljamo dalje, idemo još u dva restorana i možda još dve, tri kafane, vidit ćemo. Ja bi isto da kažem, opet se ponavljam, ovo je prva stanica, i to neću više da ponavljam. Nišlijama ne treba da reklamiram Beli Bagrem, ali svima vama koji svraćate u Niš, znači odnos, cene, usluge i kvaliteta mesa, nema priče, nema priče. Pogotovo za Novosađane, Beograđane i ostale ljude koji dolaze iz većih gradova, gde nas ubijaju sa koncept barovima, sa rižotovima, sa bla bla truć, neću sad da ih degradiram. Ima ljudi, sa ribljom čorbom iz kostiju. Ima ljudi koji to vole, ja skidam kap. Ali ljudi stvarno koji vole kafanu, za male pare mogu da jedu kvalitetno. Piće kao piće je skupo, pa je skupo, ali hrana, pa jebi ga. Nemoj zabavati. Pivo malo, Nikšić koji je 200 dinara. Dobro. Nije ni piće skupo, eto, ja sam malo pogrešio. Taksi je skup. Taksi je skup. E, on je skup. On je skup. On je kriv. Taksi je skup. Mi vam želimo svako dobro. Budite mi dobri, budite mi pozdravljeni. Uživajte u životu i uživajte u kafani. I za kraj. Ende.